Izvolite. Sedite. Hvala. Pre svega da vas pitam, jeste li za kafu, za karte ili za pasulje? Ili možda za kuglu? Kako, molim? Pitam zašta ste? Pa, može kafa, slađa. Ne bi pasulj, sad sam zveknuo. Burek, ko duše. Niste me razumeli, ja pitam za tehniku. Da li želite da vam gledam u karte, u pasulj, u bob ili možda u kuglu? Šta bre da gledaš, Selen? Ono što vas interesuje. Pa, mene interesuje soba. Evo, da li ste oglas? Izdajete sobu, je li tako? Evo. Vas zanima samo soba. Pa, normalno. Pa, izvinite, kod mene uglavnom dolaze oni koje zanima šta će da im se dogodi, znate. Sad ću ja da donesem ključeve, moment. Znači, vas interesuje samo soba? Pa jeste, za jedno 5-6 dana. A vidim, interesuje vas i kuga. Slušaj, ženo, izdaješ li ti sobe ili gataš ovako po zanimanju? Ja izdajem i sobe, a kugla je pod B. Pa, ili ja mogu da dobijem sobu, znam o čemu se radi. Znaš šta? Ja više volim da primim neke enako ozbiljne porodične ljude, a ti si, brate, muškarčina, a ja sam žena. Kako žena? Sama, nezaštićena. Od koga? Od tebe. Nemoj. Pa jesi ti čitao juče u novinama šta je bilo? Silovali jednu staru ženu i to je jedan koji je mlađi 40 godina. To je bilo juče. Danas se ne nadaj, zaboravim. Ja sam ovde po specijalnom zadatku. Inkognito. Inkognito? Samo da ja nešto pregledam i idem. Ima li sobi ili ne? Ha? Pa moram da legnem, ne mogu više u borsu. Da nisi ti neki špijun? Kakav špijun? Pa neke strane sile. Šta me lupa? O, ljudi! Pa nemoj, vidim ja, ti nosiš masku, po nekom specijalnom zadatku si, spavati se. Nemoj, ja ne volim kad se umešaju te strane sile. Čim se to umeša, ja više volim da budem po strani. Ti najviše voliš pare, a? To je tačno. Evo par. A, gde je soba? Soba je gore. A ja